Treća sezona najvećeg kulinarskog šoua je došla do samog kraja. 21 takmičar, stotine serviranih tanjira, najjače sudije iz sveta gastronomije. Troje takmičara je završilo u finalu. Novak, iako je briljirao u glavnom jelu, nije uspeo da nadoknadi veliki zaostatak posle predjela i prepustio je borbu za titulu pobednika njima dvema. Presrećan sam što sam uspio da pobjedim sebe u ovom finalu i da dam tako dobro jelo i da makar odem sa stilom. Nina ili Teodora, jedna od njih dve će večeras zasijati kao Tanja i Anja u prve dve sezone. Večeras saznajemo ko će biti pobednik i ko će osvojiti nagradu od 50.000 evra. Guarana Joker 49,90, Milka Mini 129, Sladoled Familija Vanila i Karamel 269 u Univer Eksportu. Superfinale počinje burnije nego ikada, vatrometi pršte na sve strane i baš se onako prenela i ta energija na nas na balkonu. Takmičarke koje su u superfinalu su nas pozdravile jednim našim pozdravom ovako. Znači nije ni srce, nije ni krompir, tu je negde. Za mene je ovo spektakl i događaj kome ja prvi put prisustvujem. Njih dve se drže za ruku, svetlosni efekti, sve ovo, kažem, pravi spektakl. Hvala takmičari, hvala finalistkinji. Hvala vam, hvala vam. Treće kuvanje, treće sezone Masterchefa Srbije i treći pobednik koji će se naći na zidu slavnih. To će biti neko od vas. Nina, Teodora, da li ste mogli da zamislite da ćete se upravo vi naći pored Tanje i Janje na ovom zidu? Ja sam pokušavala sebe da zamislim i poslušala sam sudije koje su nama gostovale u emisijama da prosto moramo da zamislimo sebe gore i mislim da je to i tekako uticalo na to da sam večeras ovdje. Znači projektovanje. Jesam sebe videla i pokušala sam sebe da zamislim. Mislim da je Tom bio taj koji je rekao da zamislimo svoj lik na toj fotografiji i da nam to bude motiv. Nina? Moja jedina taktika u celokupnom učešću ovde jeste bila malim koracima. Nikakve ambicije, nikakva razmišljanja o tituli, o nagradi, nego zadatak po zadatak. I eto, tu sam večeras. Nina, vi ste odavno preskočili te male korake i prešli na velike već barem poslednjih 3-4 kuvanja. Hvala. Koliko su oni napredovali od kad sam ja napustio takmičenje i zaista se vidi taj skok. Tako da nešto se nauči zapravo u Masterchefu. Nina, vi ste kao prvo jelo imali predjelo koje je prvi put, ja mislim, bilo jelo koje je dobilo sve 3 desetke u ovoj sezoni. Preuzeli ste vojstvo posle predjela. Teodora, sama razlika je jako mala. Tako da sve je moguće večeras. Večeras ćemo da saznamo ko je pobednik treće sezone Masterchefa Srbije i ko će odneti titulu Masterchefa i nagradu od 50.000 evra. U svetu je poznato da su kao muškarci bolji kuvari od žena. Masterchef dokazuje da je ovo treće finale gde se dve dame bore za titulu Masterchefa. Dakle, naklon i čestitke damama. Opet smo pokazale mi žene da smo žilave i da će opet još jedna dama odneti titulu Masterchefa. Prva dva kuvanja sa vama bio i Novak. Međutim, on nije došao do superfinala. I trebalo bi da ga pozdravimo jer on zaista to zaslužio. Ja mislim da nema za čin da žali, da je otišao stvarno ko gospodin čovjek, nije se obrukao ni malo i mislim da smo generalno napravili vrhunski uspeh. Srećno. Hvala nove. Budite najbolje. Ajde.
Pa što je najbitnije, nije ostao gorak ukus učestvovanja u finalu. Ispoštovao sam prvenstveno sebe, a i onda ukuse sudija. Otišao sam sa stilom, tako mogu generalno da kažem. Odradio sam jelo dostojno finala i jelo koje je ocijenjeno sa maltene najvećim ocjenama i na to sam najponosniji u Masterchefu. Nole, među drugarima. Tako je. Prespavao si, opustio si se, prošlo je sve. Sve se sleglo, zadovoljan sa svojim učešćem, presrećan što sam došao do ovde, bolje su pobjedile i to je to. Dva najbolja kuvara su u superfinalu, zasluženo su tu gdje jesu i da pokažu zašto su baš tu njih dve. Stefane, kako vama do sada izgleda ovo finale? Baš onako kako treba da izgleda, u punom žaru borbe, niko ne odustaje, svi daju sve od sebe i svi se predstavljaju u najboljem mogućem svetlu, tako da stvarno sam ponosan na sve njih i srećan. Devojke, čule ste. Nismo samo mi ti koji očekuju puno od vas večeras, već i svi ostali takmičari sa balkona. Naravno, večeras virtuoz poslastičarstva Krsto Radović. Ulazi sudija Krsto i ja sam počastvovana što će on ocenjivati naše dezerte. Dobroveče takmičari, dobroveče finalistkinje. Svaka vam čast, izgurali ste do finala. Večeras, da li ste spremni da zaokružite ovo druženje jednim izvanrednim dezertom? Spremni ste. Drago mi da to čujem. Očekujem od vas puno večeras. Sjajno ste uradili prethodna jela. Sada je vreme da zasladite vaš uspeh. Dvije djevojke koje su pokidale svaki zadatak